Predsjednik je danas imao važan razgovor sa princom prestolonaslednikom šejkom Muhamedom bin Zajedom Al-Nahjanom. O čemu su razgovarali? Važne vesti za naše građane, upravo će nam reći predsjednik Srbije. Hvala vam što govorite za televiziju Pink. Dobre i važne strateške vesti za Srbiju. Pravo ste potpuno i posle 2,5 sata razgovora sa šejkom Muhamedom bin Zajedom Al-Nahjanom i pre toga sa gospodinom Haldunom i pre toga sa gospodinom Sejfom Aldaherijem i njegovim timom za vakcinaciju. Dakle, došli smo do važnih i divnih vesti za našu zemlju. Došli smo ne zahvaljujući tome što naši emiratski prijatelji imaju bilo kakav interes u tome, zato što zaista smo uspostavili najbliže moguće odnose i ti ljudi hoće da imaju prijatelje na Zapadnom Balkanu, ali istovremeno i posebno poštuju Srbiju i žele nama da pomognu. I mi smo već razgovarali načelno sa Kinezima, dakle, danas smo otvorili razgovore i sa predstavnicima kompanije koje su direktno radile sa Kinezima treću fazu istraživanja i koji rade sa njima na uspostavljene fabrike. Od 1. aprila ovde će da radi proizvodni pogon kineskog Sinopharma. Dakle, to nama predstavlja, to je prva stvar koja nam predstavlja dodatnu sigurnost. Jer sad mogu da vam kažem sa sigurnošću da gotovo, poznavajući svog prijatelja šejka Muhameda, da gotovo u svakom trenutku kao neko ko vodi našu zemlju mogu da obezbedim i možemo da obezbedimo dovoljan broj vakcina za naše građane. Druga važna vest je da smo dobili njihove analize koje su naučno zasnovane i koje su zasnovane na većem iskustvu i na 5 puta većem broju vakcinisanih ljudi o tome kakve efekte postižu vakcine i da je važno da ljudi budu vakcinisani. Posebno je važno da ljudi budu vakcinisani danas kada hara, britanski soj i druge varijante osnovnog koronavirusa koje su mnogo teže, donose veću smrtnost, a i neuporedivo brže se prenosi zaraza. Zato je važna vakcinacija, zato je pitanje vakcinacije, i sad dolazim do odgovora na vaše pitanje, pitanje vakcinacije postaje jedno od ključnih pitanja nacionalne bezbednosti. Neki ljudi su se iznenadili kada smo pre neki dan na Savetu za nacionalnu bezbednost gotovo najviše vremena posvetili vakcinaciji stanovništva. To je ključno pitanje nacionalne bezbednosti jedne zemlje, jer time čuvate zdravlje ljudi, čuvate živote ljudi, pod jedan, to je najvažnije. Ništa važnije nego, nemamo nego da sačuvamo naše deke i bake, naše roditelje. Dakle, i nas, već spadamo u tu kategoriju 50+, gde bi ljudi trebalo da se čuvaju, da se paze drastičnije i više nego oni ljudi koji su mlađi. Pod dva, to je pitanje naše ekonomije. Jer svako zatvaranje na jedan dan nas košta 190 miliona dolara. Samo to ljudi treba da imaju u vidu. Zato je nama teško da donosimo takve odluke. Ali ako niko ne poštuje mere, a nismo vakcinisali ni blizu dovoljnog broja ljudi, onda tome neka zemlja mora da pribegne, jer mora da čuva živote, mora čuva na kraju lekare koji se fantastično bore, koji se bore za život tih ljudi. I sad dolazimo do onoga što su dve komponente. Jedna je nabavka vakcina, a druga je, to je ono što uvek kratkoročno ili u najboljem slučaju na srednji rok važan posao za državu. Mi smo ga, usuđujem se da kažem, odlično obavili. Međutim, ima nešto mnogo važnije, a to je srednji rok i dugi rok. To je strateško obezbeđivanje vakcina za naše stanovništvo. Ali ne samo za naše stanovništvo. Mi da uspemo čak da vakcinišemo sve kod nas u našoj zemlji. Ako u regionu budu svi imali problem, mi ćemo imati problem. Dakle, mi ovim putem i dogovorom kojim sam postigao sa šejkom Muhamedom bin Zajedom Al-Nahjanom, ali i njegovim ljudima ovde, jeste da idemo u brzu, najbržu moguću, da to bude čudesno brzo izrađen potpuno novi kapaciteti, brenju, potpuno novi kapaciteti od ni iz čega, da napravimo fabriku vakcine i da ona počne da proizvodi vakcine već 15. oktobra najkasnije. Ja vam sad kažem, mi ćemo to da uradimo kao što smo uradili bolnicu za 4 meseca. Zašto je to važno? Važno da obezbedimo Sputnik vakcine, već rade sa Torlakom.
i verujem da ćemo nešto ćemo moći da pakujemo do kraja godine, neka bude to i duži rok, nešto duži rok moći ćemo da proizvodimo vakcine. Ako ovde krenemo, onda smo obezbedili vakcine za nas dugoročno, ono neće trajati pola godine ili godinu. Sada već vidite da postoji škola i da Amerikanci kažu možda bi trebalo primiti treću dozu Pfizera, možda bi trebalo primiti treću dozu svake vakcine, da bi se dodatno osnažila antitela i tako dalje. Dakle, ali sačekat ćemo da vidimo šta će nauka da kaže, šta će zdravstveni stručnjaci. Dakle, možda će nam biti potrebno mnogo više vakcina nego što smo planirali. Ali to je jedina suštinska zaštita i to je jedino što nam pomaže da pobedimo bolest i da možemo da obezbeđujemo najvišu stopu rasta u Evropi, da time obezbeđujemo ljudima bolji život, ali da obezbeđujemo sigurnost za našu decu, da oni mogu da rade, da oni mogu da žive pristojnim životom. Dakle, to je pitanje par excellence od suštinskog značaja za nacionalnu bezbednost svake zemlje. Dolazak, i ako mi to uspemo da uradimo, a ja vam sad kažem, ne bih ja bio ni ovako zadovoljan i što ja, nažalost, ne umem da sakrijem, pošto valjda imam višak emocija, pa vi vidite i kada sam nečim pogođen i kada sam veoma srećan. Ja sam stvarno danas šetao od sreće. Ja nisam mogao da verujem, posebno kada sam čuo za rokove. Ja sam već javio našim ljudima da traže zemljište. Da traže zemljište najbolje na domak Beograda, ne treba nam baš centar Beograda, na domak Beograda. Dakle, možda na putu ka aerodromu, možda negde drugo, da vidimo gde da napravimo tu fabriku. Napravimo fabriku koja će da proizvodi između 2 i 3 miliona vakcina mesečno. Mi time pokrivamo dobar deo regiona, sve naše potrebe. Ali zavisi, ponavljam, da li će nam biti potrebne 2 ili 3 vakcine, kako naučnici u Americi, Kini, Velikoj Britaniji, Nemačkoj i drugim zemljama već budu govorili. Ali mi ćemo svake godine morati da se vakcinišemo. Samo to ljudi moraju da znaju. Dakle, pošto je to tako, a ove vakcine koje smo izabrali, kineske i ruske, su izuzetno bezbedne vakcine. Kineska je baš po tradicionalnoj metodi i ona je umrtvljeni virus. Nije čak ni vektorska, kamoli da dira u RNK. Dakle, to su vakcine koje su apsolutno, apsolutno bezbedne. Znači, mi time obezbeđujemo za sebe, što znači gotovo sve, rast ekonomije, život i zdravlje ljudi i normalan život. Na kraju ne zaboravite da smo mi deci, mladim ljudima, na koje se ljutimo što ne poštuju mere. Zahvaljujući ovom virusu, mi smo im oduzeli život. Kada smo mi imali 16, 17, 18, 20 godina, mi smo radili šta smo hteli. Niko nam nije branio da izlazimo. Niko nam nije branio da se negde pojavimo bez neke maske ili ne znam šta. A mi danas, što bi ti ljudi to morali da razumiju ako nisu najdirektnije ugroženi? Osim ako ih molimo da time sačuvaju svoje roditelje. Pre svega svoje roditelje. Jer ako pogledate spisak oni koji su preminuli, ipak je to 95% ljudi preko 55 i 60 godina. Dakle, naravno da se to dešava i mlađima. Naravno da svi moraju da budu oprezni. Ali pre svega moramo da brinemo našim starijima. I ono što je za nas važno u narednom periodu, čim se vratimo u zemlju, osim obilaska ključnih infrastrukturnih projekata, želim da obiđem svaki okrug u Srbiji i da vidim kako teče vakcinacija. Lično ću otići da posetim mnoga mala mesta, da vidim zašto nam u manjim mestima i zašto nam u ruralnim sredinama ide slabije vakcinacije. Hoćete se tamo vakcinisati? Hoću, hoću. Izabrat ću ili Merošina ili Žagubica, rekao sam. To su jedna od dve opštine gde nam... A koju ćete vakcinu izabrati? Pa neću da biram, rekao sam ranije, ali... Rekao sam ranije već da ću da primim Sinopharmovu kinesku vakcinu, tako da... To sam već rekao, ali... Mogao bih da primim svaku. Tako da, a stvarno to mislim. Jasno. Svaka vakcina je dobra vakcina. Dakle, ako me pitate, možda neka vakcina i brže stvori antitela od kineske. Ali ona fantastična, bezbedna, sigurna, dugo traje i tako dalje. Dakle, sve je to potpuno zanemarljiva razlika imajući u vidu efekat koji se postiže, samom vakcinacijom. Ali želim da odem baš u malo mesto i želim da mi tamo lokalna medicinska sestra da tu vakcinu. Želim da budem kao i svi ostali ljudi, da im pokažem samo da to može i da to nikome neće doneti ništa loše. I sada molim ljude i Petra, Vukašina, Mihajla, sve njih da rade na tome, da ponovo zovemo sve ljude da se vakcinišu. Ono što smo radili u Mitrovici
i u Kruševcu prethodna dva dana, da to počnemo da radimo svuda po Srbiji. Je li to urodilo potom u Sremskoj Mitrovici? Ta dva mesta jeste. Nešto je bolje u Kruševcu, nego, ali dobro, Kruševac je toliko i veći od Mitrovice, da budemo iskreni. Tako da, znate, kad vakcinišete u dva dana ljudi kojima ste rekli slobodno dođite, a vakcinišete više od 2000 ljudi, oni koji nisu prijavljeni, ipak to nije mali uspeh. Ipak to nije mali uspeh. I sve vakcine su dobre i to je strahovito važno. Se vratim na ovu fabriku. Ta fabrika nama donosi toliko toga. Jer pitanje zdravstva i zdravlja nacije biće jedno od četiri ključna pitanja u narednih 30 godina. Mi smo bili na dnu, mi nismo bili ni u takmičenju pre 10 godina. Nismo postojali na evropskom nivou. Već danas smo bolji od 11, 12, možda neki mi kažu i 14 zemalja Evropske unije. Mi moramo da idemo napred brzo, jako, moramo da žurimo sa tim, kao što smo izgradili ove bolnice. Zamislite da mi danas nemamo COVID bolnicu u Batajnici i Kruševcu. A sećate se kako su drvlje i kamenje bacali. Gde bismo, samo bismo skupljali ljude u kesama. Izvinite što sam ovako brutalan kada o tome govorim. Gde bismo ih čuvali, gde bismo njima brinuli? Da nismo nabavljali mašine, opremu i sve drugo. Dakle, to su stvari koje moramo da uradimo, to je nešto što donosi prednost u odnosu na druge države i ja sam zbog toga srećan što to možemo da obezbedimo. E dobro, ovo jesu stvari od suštinskog značaja, nacionalnog značaja za našu zemlju, ali da li možda očekujete zbog te buduće proizvodnje i ruske vakcine, ali i kineske u Srbiji, da li očekujete neke reakcije ili možda čak kritike i napade iz celog sveta? Imajući u vidu da to nisu vakcine koje dolaze iz Evropske unije i COVAX sistema. Dobro, COVAX sistem, recimo Emirate su značajan deo COVAX sistema, prosto nema COVAX veze samo sa Evropskom unijom, kako smo mi to napravili, nije to da mi pogrešno ne razumete vaša krivica, već smo mi o tome samo pričali, ali je, ja moram da se ne naljutite, jedan put ste me pitali šta će da nam kaže neko sa zapada, bilo ko. Ja sam rekao, ako mogu da spasem jedan život ili ako možemo da spasemo jedan život, jednog građanina Srbije, a šta me briga šta će ko da kaže? A šta da nam kaže? Da ne valja to što proizvodimo dobre vakcine? Da ne valja, pa mi ćemo za godinu dana sami da proizvodimo tečnost za vakcine? Ne samo da dobijamo sirovinu u kojoj ćemo mi da dodamo jedan pa plus jedan pa plus jedan sastojak i tako dalje. Ne zaboravite, mi smo već pravili vrhunske vakcine, trovalentne vakcine za grip kod nas u Torlaku. Dakle, mi ćemo sami da proizvodimo tu tečnost, sadržaj vakcine, a ne samo da ubacujemo u špriceve ili u bočice ili u šta već hoćete. Dakle, ne znam šta bi nam neko rekao po tom pitanju, ali drugo, ja znam kako to funkcioniše i znam da mnogi neće biti zadovoljni zbog toga. Će opet biti neki savjeti od nekih svetskih zvaničnika, kao što ste juče rekli, da ne može Srbija da bude toliko jaka. Da ne može Srbija da štrči toliko i da ne sme Srbija da bude jača od ostalih. Da, da. Vezano neće sada biti savjeti. Za ove fabrike. Pa vraćat će nam na druge načine. Izgleda da mi te savete ne slušamo, volimo da radimo najbolje što možemo za našu zemlju, tako da ja očekujem druge vrste akcije. I ništa me to niti brine, niti čudi. Samo mi je važno da to ljudi razumeju. Izvinite ako sam sinoć predugo govorio, te kada sam se vratio u sobu, video sam da smo zaista dugo razgovarali. Ono što sam rekao jeste suština. Ja ću da ponovim to retorsko pitanje, a to je, a zašto bi neko bio oduševljen uspehom Srbije? Koji je to razlog? Ajde, živimo u realnom svetu, a ne postoji ni jedan. Uvek smo živeli u tome da nas neko spušta ili da budemo za nijansu lošiji od ostalih u regionu, da bi postojao taj balans i da bi Srbija bila dovoljno dobra i dovoljno fina. Najviše su nas hvalili kada smo bili najslabiji. Najviše su nas hvalili kada smo išli i samo se izvinjavali svima u okruženju i za sve to smo uspeli da obezbedimo sebi najgoru ekonomiju u Evropi, da uništimo sve fabrike, da razorimo sve ono što su naši očevi i dedovi napravili. I šta smo imali od toga što su nas hvalili i tapšali po ramenu? A naše stope rasta bile najniže, naše plate bile četvrte u regionu od 5 plus 1, kako mi to danas računamo. I sad postoje se pitanje da li morate da platite tu cenu nepopularnosti. Ja sam spreman da je platim,
ali će zato Srbija biti jača, mnogo snažnija u svakom smislu te reči i mislim da je to nešto što nije za poređenje sa ovim drugim negativnim efektima. I drugo, u krajnjoj liniji, znate, pokazalo se da smo mi vrlo sposobni kao narod i da kada se borimo i kada verujemo u sebe, da možemo da budemo uspešniji od mnogih drugih, kao što smo bolji od njih i u košarci i u odbojci, uskoro ćemo biti i u rukometu, uskoro ćemo biti i u fudbalu od mnogih bolji, od kojih to nikad nismo bili, dakle, u vaterpolu, mnogim drugim, u tenisu, u mnogim drugim sportovima, pa smo pokazali da možemo i u ekonomiji stopom rasta da nadmašimo sve druge u Evropi, možemo i u ovome da budemo uspešniji zato što ćemo da radimo, da se borimo i ja ne mogu da razumem politiku pokazivanja ugovora, jer zamislite mene da vam dolazim i pokazujem vam ugovore. Evo, ja sam potpisao ugovor, ali vakcina nema. I sad vi treba mi potopšete po ramenu svaka ti čast što si potpisao ugovor. A vakcina nema. I za vakcina za nas nema, da ih mi sami nismo nabavljali. Pošto smo ih sami nabavljali, vakcina ima i vakcina će da bude. E, vakcine ćemo sada pravimo sami i to ćemo da delimo, odnosno prodajemo zemljama u regionu po najnižoj mogućoj ceni. Ne treba nam da zarađujemo, ne treba nam ništa. Dakle, samo nam treba da i ti ljudi u regionu budu zdravi i da budu, da imaju jednaku mogućnost za vakcinaciju kao i mi. Ako mi dozvolite, ja bih se vratila na one teme koje, o kojima smo juče pričali. Vi ste izneli i samo nešto, izvinite. Ljudi su govorili kako ova zemlja uspela da napravi veliki uspeh samo zato što su bili naslonjeni na Amerikance. Pogledajte njihovu raznovektorsku politiku danas. A otac šejka Muhameda, kada je išao u Libiju kod Gadafija 73. ili 4. godine, kada je kročio na tle Libije, poljubio zemlju, arapsku zemlju poljubio i rekao: nadam se da će moja zemlja za 40 godina ličiti na današnju Libiju. Pogledajte posle 40 godina kako izgleda Abu Dhabi, a pogledajte kako danas izgleda Libija. Sve je u hrabrosti, naravno u rukovodstvu, ali i o putu koji narod izabere. Ovi ljudi, pogledajte šta su izgradili, pogledajte šta su napravili, u svemu su prvi. Oni rade na svemu da budu prvi, da budu najuspešniji, ne plaše se konkurencije, što bismo se mi plašili? Dobro, i mi radimo očigledno da budemo prvi u svemu. Ako ništa, nemamo više kompleks, pa da moramo da budemo poslednji u svemu, a da se pravdamo kako to nije naša krivica, već nečija druga. Da, borit ćemo se da budemo u vrhu u svemu i mi to možemo. Jučerašnji razgovor naš je izazvao dosta reakcija, ali s jedne strane, a s druge strane zid ćutanja. Vi ste pomenuli, zapravo postavili ste pitanje da li Dragan Đilas ima račune na Mauricijusu. Oni su pokušali svim trikovima i da nametnu neke druge teme, da se bave nekim drugim temama, ali očigledno odgovora nije bilo. Pa kako... Ja sam dužan vama izvinjenje jer se ispostavilo da sam bio neprijatan prema vama kada sam insistirao, znate li gde, ne zato što je to pitanje opšteg obrazovanja ili nešto što svi ljudi treba da znaju, pa 99,9% ljudi pojma nema. Ni ja da se ne bavim ovim poslom i da nisam imao temu u Ujedinjenim nacijama i susret sa premijerom Mauriciusa, jer je došlo do pravnog sukoba između Britanije i Mauriciusa oko nekih ostrova. Verovatno nikada ne bih, ni kontinent ne bih pogodio, a kamoli nešto drugo. Ali sam to pitao zbog nečeg drugog. Pitao sam zbog toga, možete da mislite da jedna zemlja koja nije blizu nas, u koju se vrlo retko ide turistički, za koju ljudi gotovo nisu čuli, da vi pomislite da bi neko mogao da bude toliko bahat da i tamo ima sakrivene pare. I moje pitanje je bilo prosto. Ja sam kriv za sve. I sve ste u pravu. I samo zaboravite to da li ste svakodnevno bili u kontaktu sa najvećim narkodilerima Južnog Banata, ma sve to zaboravite. Moje pitanje je, jeste li vi narodne pare koje ste uzeli, prisvojili, sakrili između ostalog i na Mauricijus? Dakle, imate li račune u Švajcarskoj i imate li račune na Mauricijusu? Vrlo prosto pitanje. Samo čekam odgovor na to. Nemojte mi praviti trikove pominjući Mauricijus u nekom drugom smislu, nego pitanje je jednostavno. Imate ili nemate? Samo to. Kažite, nemamo, ti si lažov Vučiću, ja prihvatam odgovor. A onda ćemo videti hoće li biti kontra odgovora. I šta će pokazati? Šta će se pokazati posle toga? Ali nam recite, imate
ili nemate. Da narod u Srbiji čuje. Ništa više me ne zanima. Ja mislim da je to važno da ljudi vide suštinsku razliku između političara. Suštinska razlika između političara je u tome što neki sanjaju velike snove za svoju zemlju, a neki imaju velike snove o svojim parama u tuđim zemljama. I to je ogromna razlika i ja sam uveren da narod tu razliku i tekako dobro vidi. Da, očigledno nećete odgovor dobiti ni sutra, ni preko sutra. Ja sam možda bila ubeđena i optimista da će oni reagovati na to vaše, ali je danas taj zid. Ja mogu da odgovorim koje su tehnike korišćene danas da bi se na to odgovorilo, pošto oni ne znaju šta ja znam. Da bi se to zabašurilo i da se to ne bi reklo nemamo, a da bi se podvelo pod neistinu. Ja zato samo još jedan put ponavljam, prosto pitanje. Imate li pare na Mauricijusu i u Švajcarskoj ili nemate pare na Mauricijusu i u Švajcarskoj? Prosto ko pasulj. Prosto ko pasulj. Ja mislim da je to čisto kao suze. I evo, opet se pominje tema koju smo i sinoć pričali, ali očigledno će se o njoj pričati i danima koji dolaze, poligraf. Opet neće da idu na poligraf. Šta je tu opet sporno, vas pitam? Pa ništa, hoće svuda da idu sem na poligraf. Nisu bolesni kad treba da idu po svim mogućim televizijama. Pa sad izvinjavam se što vas prekidam, pokazivali su da imaju medicinske dokumente, to da su... A ti medicinska dokumenta ne važe kad treba da idu pa da govore svašta po svim televizijama. To važe samo kad treba da idete na poligraf, je li to? Pa onda pokazujete medicinske nalaze. Okay. Ja mislim da ljudi to sve dobro razumeju. Znate, na poligrafu nema mnogo veze ni ko je poligrafista, ni iako je to naravno ozbiljno zanimanje, ne možete da varate mašinu, ne možete svojim reakcijama i svojim emocijama da varate mašinu, osim ako ne uzmete previše sedativa. Ali onda vam niko neće prihvatiti ispitivanje, jer se to na početku pogleda i proveri da li reagujete ili ne reagujete na poligraf. Tako da te igre i priče za malu decu su mi smešne. Sad, hoćete vi ići na poligraf? Danas su govorili da li će Vučić ili smeli Vučić na poligraf zbog Jovanice. Da li ste vi u stanju i spremni da idete na taj poligraf? Iznenadit ću vas odgovorom. Ja ću biti direktan. Apsolutno da. Dakle, neću da tražim razlog i da vam odgovaram. Ja bih ako oni bi, majok. Ja ću da pozovem sve vas. Dovedite poligrafistu kog hoćete. Kako god hoćete. Odakle god hoćete, iz koje god zemlje hoćete. I na svako pitanje vezano za Jovanjicu od početka do kraja sam spreman u potpunosti da odgovorim. Na svako važno tog tipa pitanja. Dakle, apsolutno, ja sam već bio na poligrafu za gluposti koje su izgovarali. Da bi im dokazao kakvi su lažovi. Pa spreman sam kad god hoćete. Naći ću uvijek dovoljno vremena. Neću da pijem ni sedative, niti bilo šta drugo što sve može da se proveri. Neću da donosim ni medicinske nalaze. Neću ništa donositi. Nećete izgovore da imate to? A ne, ljudi, pa zamislite... Dobro, sad nešto razmislite. Naravno, kad god hoćete. Na sledeće nedelje možemo da zakažemo kad god hoćete. Pogledajte sledeću stvar. Jer vi stvarno mislite da je moguće, kao što sam slušao priče, šef države učestvovao u ubistvu Olivera Ivanovića. Jeste primetili da ja to nikad nisam krio šta oni pričaju? Nikad nisam bežao od teme. Učestvovao ovome, ja pojma nemam ni ko je taj čovjek, ni šta su ti ljudi, ni šta se dešavalo tamo. Nikad nikakve veze niko nije imao. Ali se oni nakače na nešto, zašto se nakače? Zato što pojma nemaju između ostalog sa politikom. Ja ih pustim da dođu do te teme jer mi između ostalog odgovara da budu u toj temi. Jer će se na kraju pokazati kakve su lažove. Onda oni kažu, vi se plašite nečega, pa onda... Evo, nema problema. Ja se plašim nečega. Evo, sad ja odoh na poligraf. Sva pitanja koja postavljaju se Jovan, jesam zvao ovog, jesam se čuo s onim, jesam se video s onim, jesam li bilo kome naredio, jesam li uzeo dinar, 5 dinara, droga, ova droga, na sve ću da odgovorim. Na sve. Dakle, ja mislim da je to fair, ja mislim da je to odgovoran odnos prema građanima. Ali posle toga ćemo tražiti napuštanje političke scene, što se neće dogoditi, naravno. Ali ćemo kao odgovorni ljudi tražiti napuštanje političke scene od onih koji su lagali i obmanjivali naciju već duže od nekoliko meseci, ne znam već koliko. Mnogo je važno da u politici se držite principa stvarnih. I nisu važni mediji koji će da vas svakodnevno zatrpavaju
jednom vrstom laži, drugom vrstom laži da bi pokrili nešto drugo. Ne, ne. Na kraju stvari isplivaju. Kao što su isplivale oko Olivera Ivanovića. Kao što su, zahvaljujući Vladiki Onikiju, isplivale oko Dake Davidovića odmah. Kao što oko svega na kraju krajeva, pa sećate se priča o restoranu Franš, o imanju Gakovo, o svim drugim lažima koje su postojale, na sve moguće načine izmišljane afere. Evo, ja sam spreman na poligraf, ali voleo bih samo jednu stvar, ovo nije moj uslov. Da isto tako pozovu ove iz Evropskog parlamenta, imam samo jedno pitanje za njih. Nadam se da će da mi se pridruže, oni su sigurno pošteni ljudi, ne bi oni slagali nikad ništa. A ja sam spreman da odgovaram i na svako njihovo postavljeno pitanje, poligrafista, medija, svako drugo po ovom pitanju. Dobro. Samo još za kraj kratko, pre nego što odete na poligraf, idete u Bahrein, tamo imate takođe vaše sastanke. Ali javit ću vam dana, pa se vi onda spremite za poligrafsko ispitivanje. I samo da vas pitam, jel možemo da očekujemo još nešto da se desi dok ste van zemlje? Ovde će se desiti dobre stvari. Mislim ovde. A u Srbiji? Da. I napadi i neke... Napadi nisu važni. Suštinski dešavaju se dobre stvari u Srbiji. Srbija ide velikom brzinom, gotovo nemogućim uslovima napred. Da li su ljudi svi zadovoljni svojim životom? Pa naravno da ne. I neće nikada biti. A u ostalom, lako je postaviti pitanja kad su to Srbi bili zadovoljni u svojoj istoriji. U kom periodu? U periodu Karađorđa, Miloša, Mihajla, Milana Aleksandra, Petra Aleksandra, Tita, kad smo bili srećni? A danas nam se čini da smo bili srećni kad smo Stojadinom išli na more sa 3 kila paradajza i 2 kila bajatog hleba, nego danas kad možemo da živimo 10 puta bolje. Za 20 godina, zato što smo danas mlađi nego za 20 godina, sve ovo vreme će nam se činiti kao divno i kao veličanstvena mladost. Ali ne interesuje me toliko šta su naše emocije, interesuje me objektivni kriterijumi. Interesuje me putevi, pruge, zato hoću sledeće nedelje da obiđem sve velike projekte, hoću da obiđem, obilazeći to, obići ću i sve okruge u narednih 2 meseca u Srbiji po pitanju vakcinacije, tako da su to odlične stvari koje se u Srbiji dešavaju. A napadi? Što se napada tiče, pravo da vam kažem, nisam od šećera, tako da neka oni tuku, neka rade svoj posao. Inače, da niste uspešni, ne bi imali potrebe ni toliko da izmišljaju, ni toliko da napadaju. Tako da, to mi je kompliment, nije uvek to lako istrpeti. Teže vam dođe kada to dolazi od onih sa kojima ste vi bili bliski, ali na kraju krajeva i to je život. I to je život. Hvala vam i nadamo se odgovorima koje ste postavili. A što se Bahreina tiče, pa ja sam siguran da bi trebalo da odgovore. Prosto je pitanje, imate pare na Mauricijusu ili nemate pare na Mauricijusu? I Švajcarskoj. Samo te dve zemlje za sad. Možda će biti dodatnih pitanja, a za sad samo te dve zemlje pitanje. Nemojte, mnogo je to pitanje. Ovo je jedno pitanje i prosto, a moje samo važna stvar za ljude, mi sutra idemo u Bahrein prvi put. Prvi sam predsednik koji će posetiti Manamu, čeka nas kralj Hamad, čeka nas princ prestolo naslednik, čekaju nas fantastični ljudi i verujem da ćemo mnogo toga dobrog uraditi za našu Srbiju i Bahreinu.